Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u i-nastavu. Nalazimo se u učionici za srpski jezik drugog razreda osnovne škole. Danas ćemo čitati priču koja se zove Jesam li ja tužibaba, a napisala ju je Vesna Čorović-Butrić. Ja sam učiteljica Ljiljana Stević. Ishode koje danas treba da naučimo su: učenik razlikuje pesmu, priču, dramski tekst i kratke narodne umotvorine. Učenik razvija čitalačku naviku. Učenik sluša, izražava vlastiti doživljaj tuđeg govora i iznosi svoje misli, osjećanja i stavove. Učenik razvija veštinu čitanja i razumevanja pročitanog. I na kraju, učenik razvija veštinu pisanja. Za današnji rad pripremite svesku iz srpskog jezika, pribor za pisanje i čitanku za drugi razred. Da li znate ko su tužibabe? Po čemu možete da ih prepoznate? Da li vi poznate neku tužibabu? Razmisli. Uzmite svesku iz srpskog jezika, napišite naslov naše priče Jesam li ja tužibaba, a ispod toga napišite naslov spisateljice Vesna Čorović-Butrić. Ovo je spisateljica Vesna Čorović-Butrić i danas ćemo nešto novo naučiti o njoj. Ona je poznata srpska spisateljica za decu. Ostaviti kod ruže, Biću snovoslagač, džepno pile, bongo, izmislica su neke od njezinih knjiga. Osim toga, ona je i dobitnica nagrade Neven i Zmajev štap. Ovde također možete da vidite naslovne strane nekih njezinih knjiga. Sada ću vam pročitati priču koja se zove Jesam li ja tužibaba. Marija je moja najbolja drugarica. Stanujemo u istoj ulici, idemo u isti razred, sedimo u istoj klupi. Zajedno učimo i radimo domaće zadatke. Jednog dana kod mene, drugog dana kod nje. Juče Marija nije došla u dogovoreno vreme, a danas su stvari krenule naopako. Marija se doselila u moju ulicu pred početak školske godine. Od tada smo po ceo dan zajedno. Utvrdile smo i da veoma ličimo jedna na drugu, kao da smo rođene sestre. Rešile smo da se tako i predstavljamo. To nas je uveseljavalo. Izmišljale smo i druge stvari. O igračkama koje imamo, o zemljama u koje smo putovale, o poklonima koje dobijamo. Toliko smo se uživele u svoju igru, da smo i same počele u sve to da verujemo. Mojoj majici se naša igra nije mnogo svidela. Objasnila mi je da se to što Marija i ja radimo zove laž. Prve istine o lažima. To mi je bilo dovoljno. Rešila sam da igru prekinem i da više nikada ne lažem. Ali moja odluka nije bila dugog veka. Počela je nova školska godina. Marija i ja bile smo u istom razredu. Nisi nam pričala da imaš sestru, rekla mi je učiteljica na kraju. Marija ponovo priča da smo sestre. Ćutala sam. Majka je opet sve saznala. Pa ja sam samo ćutala, pravdala sam se. Ćutala si, a to je isto kao da si slagala. Objasnila mi je majka. Ovog puta sam rešila da zaista nikada više u životu ne slažem. Jutro se Marija pojavila u novim cipelama. Nemoj da se ljutiš, rekla je. Nisam mogla da dođem kod tebe, morala sam da idem u grad. A domaći?
Nemam domaći. Mami sam rekla da sam sve uradila, a učiteljica zna da ja svaki put imam zadatak. Sigurno me neće ništa pitati. A učiteljica je pitala. Ja sam opet čutala. Učiteljica me je pogledala. Imaš li ti domaći? Imam. Uzela je moju svesku, gledala je zadatke. Sve je bilo tačno. Počela sam da crvenim. Bila sam na ivici suza. Imaš li nešto da mi kažeš? Ponovo mi se obratila. Promrmljala sam jecajući. Marija nije napisala domaći zadatak. Majka kaže da ne sme da se laže. Kaže da se ponekad laže i čuteći. A jesam li ja danas postala tužibaba? Koja je tema ove priče? Tema priče je laž i tužakanje. Koji se likovi spominju u priči? U priči se spominje devojčica koja pripoveda, Marija, mama i učiteljica. Šta mislite, koja je devojčica koja pripoveda ovu priču? Naravno, to je naša spisateljica Vesna Čorović-Buterić. A sada pogledajte deo teksta i odgovorite mi na pitanje. Šta je sve zajedničko devojčicama? Pronađite odgovor u odlomku. Marija je moja najbolja drugarica. Stanujemo u istoj ulici, idemo u isti razred, sedimo u istoj klupi, zajedno učimo i radimo domaće zadatke. Jednog dana kod mene, drugog dana kod nje. Juče Marija nije došla u dogovoreno vrijeme, a danas su stvari krenule naopako. Jeste li pronašli šta im je zajedničko? Tako je, devojčice stanuju u istoj ulici, idu u isti razred, sede u istoj klupi, zajedno uče i rade domaće zadatke. A sada recite mi, kada se Marija doselila? Marija se doselila na početku školske godine. Šta su devojčice utvrdile jednoga dana? One su utvrdile da liče jedna na drugu, da su gotovo kao sestre. Sada pokušajte odrediti tačan trenutak kada su počele da lažu. To je trenutak kad počinju da se predstavljaju da su sestre. Šta su još devojčice izmislile kako bi im bilo zanimljivije? Izmišljale su o igračkama koje imaju, o zemljama u koje su putovale, o poklonima koje su dobijale. A zašto se majci nije svidjela njihova igra? Šta je ona objasnila devojčici? Objasnila joj je da je laž to što rade. Da vidimo još nekoliko pitanja. Devojčica je odlučila da više ne laže. Da li je to zaista bilo tako? Ona više nije govorila da su Marija i ona sestre. Šta se dogodilo kada je učiteljica pitala da li su sestre? Devojčica je čutala. Šta mislite? Zašto je devojčica čutala? Pa naravno, ona više nije htjela da laže. To što je čutala, da li je to laž? Objasnite svoj odgovor. Koga je još Marija slagala? Naravno, Marija je slagala i svoju mamu zato što je rekla da je uradila domaći zadatak. A devojčica je odala Mariju da nema domaći zadatak. Da li je tada ona postala tužibaba? Objasni. Veliki deo ove priče
napisan je kao da je pripoveda sama književnica. Međutim, u tekstu možemo da pronađemo i delove gde se vodi razgovor između dva lica. Razgovor između dva lica nazivamo dijalog. Razgovor između mame i devojčice pronađi u tekstu i podvuci ga zelenom bojom. Ovo je razgovor između mame i devojčice i sada ćemo ga podvući. Nadam se da ste ovako rešili svoj zadatak. Sada u tekstu pronađite razgovor između učiteljice i devojčice. Njega podvucite plavom bojom. Imaš li ti domaći? Imam. Imaš li nešto da mi kažeš? Ponovo mi se obratila. Marija nije napisala domaći zadatak. Ovo je takođe dijalog, ali ovog puta između učiteljice i devojčice. A sada malo razmislite o ovome što sam vam napisala. Da li je devojčica izneverila Mariju? Da li je postala tužibaba? Da je sada ćutala, da li bi izneverila mamu? Da li bi prekršila svoje obećanje da više neće lagati? Reč tužibaba je vrlo zanimljiva reč. Sastavljena je od dve reči, to je tuži plus baba. I dobili smo reč tužibaba. Koje su osobine jedne tužibabe? Tužibabe su često nesigurne, nepromišljene, razmažene, žele da skrenu pažnju na sebe. A šta mislite? Da li dečaci mogu da budu tužibabe? Kako bi vi nazvali dečake koji se tužakaju? Da li su oni možda tužidede? Da li postoje tužidede? Razmisli. Tužakanje je uglavnom negativna osobina. A da li je uvek tako? Da li tužakanje nekada može da bude pozitivna osobina? Kada je dobro da se požalimo odraslima? Na kraju, domaći zadatak. U svesku treba da napišete pismo devojčici ili Mariji. Ako ste izabrali devojčicu, odgovorite na njeno pitanje iz teksta. A jesam li ja danas postala tužibaba? A ako ste izabrali Mariju, posavetujte je i objasnite zašto nije dobro da se laže. Došli smo do kraja današnjeg časa. Hvala vam na pažnji i doviđenja.